Ćao svima ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u video stvari koje niste znali o meni. Ok, odmah na početku da kažem, izvinite na buci u pozadini, znači peru se sudovi i da, sam sam kući, ne znam kako to da ugasim. Tako da ćete morati da slušate to, nisam u svojoj sobi trenutno, zato što trenutno se radi nešto tamo i moram u dnevnoj da snimam, tako da izvinite zbog toga, ne znam da li snimam zvuk, to je dobro, tako da eto, hajde da počnemo na stvari koje niste znali o meni. Ok, znači da se predstavim, ja sam Nemanja Arsić, živim u Kraljevu, idem u gimnaziju, 99. sam godište, znači imam 16 godina, 17 godina punim 23. septembra, sada krećem u 3. godinu gimnazije, prirodno-matematički sam smer. I to je to što se tiče predstavljanja. Trenutno ne treniram ništa, ali trenirao sam atletiku pre možda par meseci i baš sam okej bio u atletici, uzeo sam par medalja, tako da prestao sam da treniram atletiku zato što, ne znam, jednostavno imao sam neke obaveze valjda pored tog sporta, pa sam prestao s tim, ali krećem ponovo s atletikom jako uskoro. I da, eto, smorio sam se sa atletikom, sad. Pored toga trenirao sam bukvalno skoro sve sportove, znači, samo ću neke nabrojati, znači trenirao sam plivanje, fudbal, košarku, odbojku, stoni tenis, bilijar, streljaštvo, veslanje, tenis, atletiku i da, još mnogo toga. Prvi put sam se poljubio sa 6 godina, kao što ste mogli da vidite u mom klipu Moj prvi put. Prvu devojku sam imao 2014. godine, kao što ste isto mogli da vidite u klipu Moj prvi put, ne znam zašto pričam šta sam prvi put radio kad sam već snimio klip o tome. Pored YouTube-a, hobi mi je trenutno i Crveni krst, znači krenuo sam i u Crveni krst, Kraljevo, tako da, eto, human sam. Trenutno nemam devojku, u kući živim sa 3 člana porodice, znači majka, otac i sestra. To jest mama, tata i seka, ajde. Čudno mi je što nemam šta puno da kažem u ovom klipu, zato što puno puta sam pričao razne privatne stvari i tako dalje sa kamerom, to jest i objavljivao sam na YouTube-u, tako da puno stvari delim sa svima vama i nije mi problem zato što onako baš mi je gotivno kada ste svi tu uz mene, znam da me podržavate u puno stvari koje sam i sada radio, znam da ćete me podržavati, podržavam i ja vas, ako imate neki problem naravno uvijek možete napisati u komentaru i da, ne znam dokle sam krenuo sad s ovim. Otprilike to bi bilo to za ovaj kratak video, hteo sam čisto da snimim stvari koje niste znali o meni zato što objavio sam status i eto, puno vas je želelo to, tako da ispunio sam vam tu želju, evo vam video stvari koje niste znali o meni. I eto, vidimo se u sljedećem videu jako uskoro i da, i dalje izvinite na ovim svim faktorima koji ometaju, jednostavno puno problema imam trenutno u kući, ali eto, snimio sam video zato što mi se snimalo, okupljanje će uskoro biti u Kruševcu, u Beogradu i u Kragujevcu, tako da bit će klipovi i vidimo se vrlo uskoro, pozdrav!